Smislila sam šta želim. Hoću sendvič. Naravno, hajde da počnemo. Ja sam prva. Treba mi činije sa bananama i jagodama. Treba ih iseći. Znam kako to brzo uraditi. Ovako. Eto, sve isečeno na male komade. Zatim će mi trebati hleb i čokoladni sirup. Stavit ću na hleb jagode i preliti sve čokoladnim sirupom. Zatim banane i opet sirup. I tako treba raditi dok se ne završi hleb. O, kako veliki sendvič sam napravila! Neverovatno! Ostalo je preliti sve nutelom da bi sendvič postao još ukusniji. Sipat ću što više nutele. O, da! Kako lepo! Super! A šta je kod ostalih? O, baka je opet zaspala. Probudi se, bako. Vidi šta sam spremila. O, bravo, Tiffany. Svaka čast. A šta ja da radim? O, kako lep kalup. Napravit ću od hleba oblik srca. Super! Stavljam to na tiganj, a unutra ću razbiti jedno jaje. To je to. Ostalo je sačekati da se jaje isprži. Eto, sve je već spremno. A vreme je da sastavim sendvič. Stavljam šunku, a zatim krastavce. Na njima ću nacrtati oči i osmeh. A zatim sir. O, kako slatko. Ostalo je staviti drugi hleb sa jajem i zaokružiti srce kečapom. O, da. Ispalo je prelepo. Šefe, kako vam se čini? Pa ni nešto. Pogledajte šta ću ja da spremam. Uzet ću jestive boje i četkice. I nacrtat ću sliku na hlebu. Zatim će mi trebati šareni sir. Stavit ću žuti, zatim zeleni ljubičasti i crveni. A sad ga treba istopiti uz pomoć vatre. Da, tako je. Pokriću sve drugim hlebom. I to je to. Ja sam završio, Vivian. Prijatno, draga. Wow, svaka vam čast. Svi sendviči su tako različiti. Hoću da probam prvo šareni. Wow, unutra je sir. Neverovatno. Probat ću ga. O, da, prelepo. Sviđa mi se. A, šta je ovdje? A, sendvič sa jajem. Probat ću ga. Wow, to je ukusno. U stvari, jaje je sirovo. Odvratno. A šta je ovdje? O, kako veliki sendvič. Sad ću da ga probam. O ne, moj sendvič. Onda je pobedio šef. Naravno, šef je profesionalac. Hvala svima. A sada želim jelo u obliku kuće. O, to je zanimljiv zadatak. Daću sve od sebe. Počinjem da radim. Trebaju mi okrugli kalupi. Stavljam mali u veliki. Zatim ću sipati u veliki kalup žele. O, boja je prelepa. Gotovo. A sad mi treba KitKat. Treba ga izmrviti. Uradit ću to uz pomoć čekića. Super. A sad ću sipati ove mrvice u mali kalup. To podseće na pesak. Odlično. Zatim ću zaladiti to sve sprem za hlađenje. O, šefe, šta ste smislili to? Jao, kako je hladno ovdje. Moje naočare, ne vidim ništa. A šta se dešava? Ko je isključio svetlo? Daj da ti pomogne, bako. Tako će biti bolje. O, hvala, šefe. Nema na čemu. A sada sklanjam kalupi. Sve se zaladilo. Super. Sada uzimam čokoladne štatiće. Super su. Stavit ću ih ovdje. Tako je. Još jednu. Oho, šef je opet smislio nešto genijalno. Ali treba uraditi bolje. Ali što? O, ideja. Treba će mi KitKat. Izvadit ću ga iz pakovanja. Tako je. A sad ću odseći krajeve. A mogu ih pojesti. A sad mi treba fluff.
Probat ću malo. O, da, kako slatko i ukusno. Obožavam. Stavit ću jednu kašiku u kesicu za fil. Tako je. A sad ću napraviti čokoladnu kuću od Kit Kata. Spojit ću uz pomoć flafa. Ovako. Odlično mi ide. Ja sam pravi graditelj. A sad mi treba aparat sa žvakama. Da bih ukrasila kuću sa njima. Oj, spale su 3 žvake. Baš su ukusne. Ukrasit ću krov sa njima. Da, tako je. Zatim ću napraviti vrata od belog Kit Kata. O, znam da Vivian voli još i Skittles. Ukrasit ću kuću sa njim. Eto, gotovo. Svaka mi čast. Ali što sam zaboravila? Točno, Nutella. Sipat ću je u dimnjak. O, da. Nutella više nema, ali kuća je puna. Bako, trebalo bi da požuriš. Jao, Tiffany, u pravu si. Očistit ću krastavac i seći celer. Zatim papriku. A sada pazite. O, je li puko? Super, napravila sam kuću od povrća. Svaka mi čast. O, to je neočekivano. A meni je ostalo dodati ukrasi i to je to. Kuća na obali mora. Možeš probati, Vivian. O, to je super. Probat ću prvo ovu kuću. Je li to sve jestivo? Jeste! Neverovatno! O, ovo je čamac. Probat ću ga. To je čokolada. Prelepa je. Dobro, šta dalje? Kuća od povrća? Ali ja mrzim povrće. Fuj, odvratno. Ne sviđa mi se. Dislike. A sad ću probati ovu čokoladnu kuću. Baš je dobra. O, unutra je puno čokolade. Probat ću. Ekstra. Sestra pobedila, svaka čast. Da, pobeda je moja. Odlično sam se potrudila. Bravo, unuko. Novi zadatak. Spremite mi pastu. Pa to je lako. Taman imam kineske nudle kod sebe. Otvaram i sipam ih u šerpu. Treba mi više nudla. Da, moja sestra Vivian raste svaki dan. Treba joj više hrane. Toliko će biti dovoljno. Jo, bako, izvini, molim te. Zašto bacaš smeće u mene? Nemoj više tako raditi. I ja ću sigurno napraviti ukusnu pastu. Treba mi povrće. Uzet ću tikvicu. Da, savršene. I seći ću uz pomoć specijalnog uređaja. Super. Isto ću uraditi sa šargarepom i lukom. Da, to su špagete od povrća. Šefe, kako vam se čini? Ja ću napraviti žele pastu. Sipat ću želatinu vodu. Zatim ću dodati jestivu boju. Što više, da. Ostalo je to sve promešati. To je to. Ostalo je zalediti to sve uz pomoć spreja. Gotovo. Sklanjam kalup. I gledajte. Dobio sam žele. Ali da bih napravio pastu, moram narendati žele. Da, tako je. To baš liči na špagete, samo kratke. Stavit ću dugu, a oblake će biti od šlaga. Gotovo! Super, kako zabavno. Moja šerpa se puši. O ne! Šta da radim? Dobro je. Sa nudlama je sve super. Jo, sve se zalepilo. Ali nema veze, popravit ću to. Stavit ću pepperoni. Eto, gledajte, sad imam picu na testo od nudla. Preliću sve kečapom i to je to. A Vivian, možeš da probaš. Prijatno. Wow, odlično ste se potrudili. Probat ću prvo ova jela. Luk, ozbiljno? Odvratno, ne sviđa mi se. A šta je ovdje? Pizza od nudla? Deluje mi sumnjivo. Ne, to neće
čak ni da probam. O, ovo je nešto lepo. Pasta u obliku duge. Sad ću probati. O, to je jako ukusno. Sviđa mi se. Odlučila sam. Šef je pobedio. Hoću stalno da jedem takvu pastu. Opet je pobeda moja. Najbolji sam, najbolji. Ovo je kulinarski izazov. Dobrodošli. Danas učestvuju starija sestra Melisa i majstor kuhinje šef. Ali ne mislite valjda da je to sve? Ima još omiljena baka. Hajde da saznamo šta želi mali Tyler. Već sam smislio šta želim. Hoću tortu, spremajte. Odlična ideja, Tyler. Hajde, ja krećem prva. Već znam šta da spremim. Imam kore i fil. Treba sve to spojiti. Da, dobila sam tortu. Stavit ću je u stakleni okrugli kalup. Dodat ću jestive slatke ribice, školjke, morske zvezde i alge. Nakon toga sipat ću plavi žele. Tako je. Zatim treba malo sačekati. Dovoljno je par minuta. Gotovo. Hajde da proverimo na žele. O, stvrnulo se odlično. Prvi sprat torte ispao fantastičan. O, šefu je ostalo malo želeja. Sad ću probati. Ej, šefe, šta vam je? Dajte mi. Ali to je moje, ne može. Uopšte ne poštujete starije ljude. Dobro, eto vam. Ups. Zbog vas sam pala. Zašto ste pustili tanjir? Sad sam sva u želeju. Neću vam to prostiti. Ma dajte, šefe. Sve u redu. Ja ću napraviti svoj žele. Koristit ću med. O, da, tako je lep. Obožavam. A čime se bavi Melisa? Ja pravim potrebni oblik za tortu. I još malo, ovo nije potrebno. Treba mi ravan polukrug, tako je. O, ne treba ti to? Dobro, onda ću to sve uzeti sebi. Da, treba će mi za moju tortu. A sad ću sipati žutu glazuru preko. Odlično. Ispalo je baš sjajno i sočno. Svaka mi čast. A ja ću odseći višak od marshmallowa. Ovo može da se pojede? Da. Sad ću staviti marshmallow na tortu i ostaviti mali krug. Wow, takva lepota. Šefe, a šta je kod vas? Moja torta je sigurno zanimljivija. Sipat ću fil u kalup. Zatim staviti koru od želeja. Ponovo fil. I opet kora. Da, a sada sklanjam kalup. Pogledajte, ispala je mala torta. Preliču je plavom glazurom. Mora da prekrije celu tortu. Sastavit ću tortu i to je to. Pogledajte. O, šefe, vaša torta je tako prelepa. Ima morsku temu, izvrsno. Ne dirajte mi tortu. Sklonite svoje ruke. Moje torte ne sme da se dodiruje. Zabranjeno. Pa dobro. A ja imam tortu u obliku pčelice. Gledajte kako slatko. Nije loše. A moja torta je u obliku ovce. Dodat ću još par detalja i to je to. O, ispalo je preslatko. Tyler će sigurno biti oduševljen. Hajde da mu pokažemo naše torte. Prijatno, dragi. Wow, sve izgleda tako super. Odakle da počnem? Tačno. Želim da probam ovu ogromnu tortu sa želejom. Ovdje su odmah dve torte. Jedna veća, druga manja. Wow, to je jako ukusno. A kakva je druga? Obe su neverovatno dobre. Sjajan početak. Idemo dalje. Sad ću probati tortu u obliku pčelice. Što? Unutra je med? Kako cool. Obožavam med. To je zaista dobro. Med je tako sladak i lepljiv. Vreme da probam posljednju tortu. Izgleda jako slatko u obliku ovce. A kakav je ukus? Nije loše, ali ko će pobediti? Težak izbor. Izabrao sam šefa. Da, znala sam. Ja sam najbolja. Jel vam jasno? Baš sam gladan, spremite mi sandvič. Jel može? Hej, da li me uopšte gledate? Ne? Hej, ja sam ovdje. Odmah mi spremite sandvič. Dobro, Tyler. Čekaj da počnem. O, piletina. Odlično. Sad ću je iseći.
Napravit ću letinje od nje, pokrit ću folijom i istući. Odlično, zatim ću dodati biber i sos. Nakon toga ću uvaljati u brašno, jaje i prezlu. Odlično, posle toga ću ispržiti to. Šefe, ovaj put će pobjeda biti moje. Ko ti je to rekao? Neću ti dozvoliti da pobediš. Hvala na višlama, Melissa. To će mi trebati za moj sendvič. Odlično, na redu je paradajz i drugo povrće. Odlično. Moj sendvič će biti zdrav i sočan. Dakle, ispržit ću višle, zatim hleb. Stavit ću sve sastojke u tiganj i preliti sve jajima. Dodat ću malo sira, paradajza, avokado, kečap i send. To je to, moj sendvič je spreman, pogledajte. Bako, kako vam se čini? Da li je ovo sigurna konstrukcija? Ups, izvini. Dobro, treba nastaviti da kuvam. Već sam napravila tost u obliku medvedića. Pogledajte kako slatko. Vreme je da sastavim sendvič. Sir, zatim salata, paradajz, zatim kuvano jaje i slanina. To je to. Pogledajte, moj sendvič je spreman. Melissa, šta si ti smislila? Ja sam već ispržila piletinu. Pogledaj, izgleda jako dobro. Stavit ću na tanjir, koristit ću piletinu umjesto hleba. Preko ću staviti slaninu, sir, višle i sos. Da, to je to. Tyler će biti oduševljen. Probaj, mali. Šta ste spremili? Probat ću prvo najveći sandvič. Wow, tu ima toliko svega. Svaki sloj je nevjerovatno ukusan, sviđa mi se. Što dalje da probam? Neka bude ovaj sandvič. Baš je sladak. Kakav je ukus? Prelepo, ali previše banalno. Šta je ovdje? To je nešto neobično, probat ću. Wow, kako ukusno i hranljivo. Da, sestra je pobedila, 100%. Da, znala sam da je moja ideja najbolja. Juhu! Sad mi spremite kajganu. Jel može? Naravno, treba će mi jedno jaje. Razbit ću ga u tiganj. Tako je, sklanjam ljusku i čekam. Wow, pa to je jednostavno. I ja ću raditi tako. Ups, pa može da prođe. Bacit ću odmah 10 komada. Tyler raste, treba mu velike porcije. Melissa, šta tu radiš? Dobro, neka je. Ja ću napraviti kuće od pirinča i dodati par detalja. Preko stavljam svoju kajganu i sve spremno. Pogledajte. To je preslatko. Ja sam napravila klasičnu kajganu. Ukrasila sam je kukuruzom. To je to. Tyler, probaj. Kako odvratno, to neću jesti. Šta je ovdje? Kako slatka kajgana. Probat ću. Da, to je jako ukusno. Cool. Šta je ovdje? Šta? Kuće spava ispod čebeta. Preslatko. Čebe je baš ukusno. Ali ko će pobediti? Odlučio sam, to je baka. Da, to je moja prva pobjeda, dragi. Hvala ti. Srećna sam.